Koliko stvari mi trudnice zapravo uzimamo svakog dana? Folno, omega probiotik. Da li sam sve uzela? Koliko ovo košta? Samo 1,5, 2,5, 30 dana, 5 kapsula, folna, probiotika, gde je tu džumbir? Dosta! U jednom trenutku sam shvatila koliko je to zapravo komplikovano i koliko stvari moram da pratim svaki dan. Pregnin Plus je dodatak koji kombinuje vitamine, minerale, omega-3, probiotik i ekstrakt džumbira. Kompletna prenatalna nega u 2 kapsule dnevno. Da, dobro ste me čuli. 2 kapsulas dnevno. Meni znači što imam sve na jednom mestu. A posebno mi je drago što sadrži aktivni oblik folne kiseline i probiotika. Uz to osjećam da mi je rutina jednostavnija i prijatnija za stomak.